Pozdrav, moj ime je Ćutolog i danas ću govoriti o tome zašto su ljudi gladni sreće i daću primjer za to. Primjer mogu da dam po tome što sam stavljao neke slike na Instagram, odnosno citate, neke koje sam čuo, neke koje sam sam smislio, o tome kako, ne znam, nešto za sreću više se neće, neko hoće, neko odgleda, tamo nek pogleda. Tamo se zove Ćutolog Island, pošto je Ćutolog bilo zauzeto. Uglavnom, poenta priče jeste da za sreću sam uvek imao najviše lajkova, ubedljivo u odnosu na sve drugo. I ne samo to, nego sam gledao hashtagove kad pretražujem koje ću da stavim. Za sreću je bilo najviše. Sreća moja, sreća tvoja, sreća naša, sreća vaša, sreća najveća, sreća ovakva, sreća onakva, znači sve moguće oblike postoje tu. Ja sam se krstio jer sam, zato što to su hiljade i hiljade onih tagova pod tim, mislim pod jednim tagom ima više hiljada koji su to koristili, hoću da kažem da je najviše ubedljivo, a nekako imam utisak da se što si nesrećni više gledaš to na netu, te nesrećne, te citate, ne znam, tako te stvari vide, šta god, znači bilo kakav materijal koji će te kao učiniti srećnim ili nešto tog tipa, a i drugo, nekako, valjda opšta neka glad za sreće, mi svima su puna usta sreće, a nikada ono manje srećnih ljudi nije bilo, više nesrećnih. Eto, to je prosto neki moj lični utisak i baš zato što ga nešto kao juriš, ne možeš sreću juriti, ona je prosto tu ili nije, ne može da se ujuri. Nekako kad je juriš, ona je izmiče ti, bar ja tako imam utisak, a ne ono kao, ti ćeš sad da posegneš rukom i da je uhvatiš, a to ne ide tako, čoveč. Ne funkcioniše to po tom principu, nego jednostavno tu ili nije tu, prosto osetiš je u tom, zato što radiš nešto što ti, a ona dođe kao neka posledica, a ne kao sad ti kao aktivno je tražiš, ne može to da se nađe tako, bar ne u tom obliku, nema šanse. Eto, to je moj zaključak i kažete vi svoje šta mi isto sreći. To je večna tema, nikada nema kraja. Eto, pozdrav.